Škljocanje i blicevi fotoaparata pratili su dolazak Dragane Mirković na konferenciju za medije, a ovakvo pojavljivanje pevačice prisutni su uporedili sa pojavljivanjem holivudskih zvezda. Hvala! Period od godinu i po dana poslovne pauze, praćeno situacijom sa koronom, Dragani je protekao ovako. Meni je sve nedostajalo, ono što je činilo moj život dugi, dugi niz godina, tih nekih 37 punih, evo već uskoro punimo 38. Tako da, naravno, prvenstveno mi je nedostajala publika, ono što je mene činilo uvek onako ispunjenom, naravno i vi, eto, poželela sam vas, ko bi rekao. Tako da, naravno da mi je sve to nedostajalo. U svakom slučaju, ne mogu da kažem da mi je bilo loše ovih godinu i po dana, zato što sam imala savršeno i kvalitetno vreme sa mojom porodicom, mada ja to uvek imam, ja uvek ostavim vreme za to, ali nije mi baš bilo tako loše, moram da priznam. Ovo druženje Dragana upriličila i kako bi najavila koncert na stadionu Hipodrom u Kragujevcu 20. avgusta. 25 godina posle, kragujevačka publika jednako uzbuđeno očekuje njen dolazak. Neverovatan osjećaj. Ja još uvek držim onaj rekord sa dve pune hale sportova u Kragujevcu, tako da sam ponosna na to. Nadam se da će se Kragujevčani i sada odazvati tako kao što su to uvek radili kad sam ja u pitanju. I toliko godina unazad ja sam dobijala pozive za koncert u Kragujevcu, između ostalih tih gradova. Ali moram priznati da sam ja malo, mislim svi znate da sam se ja onako prilično povukla i da, mislim ako se to može tako reći, ja smatram da sam se prilično povukla i da nije to, da nisam toliko aktivna kao što sam to naravno bila ranije i pre svoje udaje i pre osnivanja porodice. Tako da sam mnogo gradova odbijala iz tog razloga. Ove godine, da li je to zbog tog velikog nedostajanja ili svega što nam se izdešavalo, imala sam potrebu da pristanem na poziv i iskreno se mnogo radujem zbog toga, zato što ja znam da me publika željno očekuje i bit će to sigurno jedno prelepo veče, kao što uvek to moja publika napravi. Kad smo mi zajedno, ja kažem, mi od malih mesta napravimo centar sveta i to je stvarno istina. Iako je uvek stilizovana i sređena, Dragana priznaje da joj u vreme pandemije i strogih zabrana koje su važile u Austriji, ništa od tretmana nije nedostajalo. Meni je to inače jedna obaveza i gubljanje vremena. To me inače nervira kad dođe termin da ja trebam da sredim nokte ili nešto kao frizura. Mene to umara, ja uopšte nisam taj tip. Ne, nimalo nije uticalo na moju psihu, naprotiv, to me baš rasteretilo i onako učinilo baš onako da se opustim i da koliko god je moguće u toj situaciji da uživam u tom nekom vremenu koje sam mogla sebi da posvetim na neki drugi način. Mi smo to iskoristili da se družimo bez obzira, mislim da se družimo, ne nešto na veliko, ali zašto da ne? Pa kako vi da nekog iz Srbije zatvorite, da vam molim vas, mislim. Nadam se da ovo ne čitaju austrijski mediji. A kad smo kod prijateljstava, postavlja se pitanje da li joj se javlja i Jean-Claude Van Damme. O da, pa on je trenutno sa mojim suprugom. Zaista? Da. A kada ćete kod nas da ga dovedete? Pa ne znam, on je nešto, svašta nešto planirao, malo nam je ovo sve poremetilo, ali bitno je da se mi ovako privatno družimo. Ja se plašim ovde kad bi ga dovela, onda bi morao ovako opet da napravi neku konferenciju za štampu. Mislim ništa protiv vas, gospodo, ali mislim da je to njemu preko glave. Ali bez obzira, ako bude dolazio, naravno da ću vas obavestiti o tome. Oni trenutno bili su na premijeri filma njegovog u Parizu, koji je prvi na top listama ovog meseca, tako da se radujem zbog njega. Tako da, eto, ja nisam mogla, naravno, zbog mojih obaveza, ali Toni je pristao na to i pristao, mislim, prosto prihvatio je taj poziv, jer on ga je pozvao i rekao da bi voleo da bude tamo sa njim. I tako da je njima mnogo lepo, meni je ovde mnogo lepo i super, na dva fronta smo. S obzirom na godine njene dece koje nose zaljubljivanja i upoznavanja partnera sa roditeljima, pitali smo Draganu kako se nosi sa tim. Pa bilo je upoznavanja, moram da priznam. Ne što se tiče moje ćerke, ali što se sina tiče, da, bilo je više upoznavanja. Interesantno je. Molim? Slomljenih srca. Pa ja se nadam da ih nije bilo, mada, nažalost, to ne može da se izbegne
bar sa jedne strane, tako da, ali mislim da ih nije bilo, bar ja to nešto nisam osetila, tako da se nadam da ih i neće biti, no oni žive svoj život, žive jedno, prvo divno detinjstvo, onda sada divnu mladost rasterećenu bez ikakvih uticaja, bilo čega velikog, kao na primjer što su mediji, to je meni bilo jako bitno da ih sačuvam od toga, nemojte me pogrešno shvatiti, ali znate i sami da mediji mogu da budu velika opasnost za mlade ljude, ne znam, ja to tako doživljavam, ja sam sa 15 godina ušla u ovaj svet i samo moje vaspitanje, neki instinkt, nešto me je bukvalno sačuvalo od svega lošeg u ovom svetu, ali prosto me je strah kao majku da li bi moja deca imala tu sreću da budu sačuvana. Eto, samo iz tog razloga. Tako da sam presrećna što nisu medijski eksponirani, što oni prvenstveno to ne žele, a ja samo ćutim i uživam. A da li joj deca nešto zameraju? Ranije, ono kad su bili mali, mislim, Marko je znao da mi kaže, mama, neću da moji drugovi mene gledaju po novinama i tako. To je jedino što mi je zamerao, ali već od njegove 14. godine sam prestala sa tim i od tada je miran i nema ništa da mi zameri. Ne, stvarno, potpuno imamo jedan divan odnos, zna se tu ko je roditelj, a ko je dete, mada opet kažem, oni nisu više deca. Ali opet se zna taj odnos ko je ko u celoj priči. Mada smo i Toni i ja izuzetno blagi roditelji, možda i zato što nismo imali razloga da budemo strogi, jer su oni takva deca, ali bez obzira imamo stvarno mnogo lep odnos. Prošlog leta Dragana je na odmoru provela vreme sa koleginicom i prijateljicom Lepom Brenom. Ovo pamti kao lepu uspomenu. Provele smo, Boga mi, po nekih 20 dana zajedno u Monte Carlu, pa bilo je divno. Posle toliko vremena, ona i ja smo imale vremena da sednemo i da pričamo onim lepim životnim stvarima o kojima smo inače pričale, ne znam, tamo 80-ih, 90-ih i tako dalje. Bilo je mnogo lepo. I emotivno. I emotivno. Prisećala sam se kad je ona dobila, kad je rodila Stefana, pa Viktora, pa ja sam bila deo njenog života tada, jer sam bila slobodna, nisam imala svoju porodicu i mogla sam tako da provodim više vremena. Uživala sam sa decom, ja sam od uvek volila decu, a njeni klinci su preslatki bili kao deca, stvarno jesu, tako da sam uživala da provodim vreme sa njim. Ne sam čekala više toliko godina, da ponovo odete na neko lepo vreme zajedno, pa neki dogovor. Pa mi nismo otišle zajedno. Znači slučajno? Ne, potpuno slučajno. I objavim ja na Instagramu da sam u Monte Carlu i ona šalje odmah. Pa Gago, ti si u Monte Carlu. Mislim, tog trenutka smo se pronašle. Ono, Monte Carlo je mali, pa nije bio problem. Trebalo nam je samo 5 minuta da se nađemo. Ne, ali stvarno je bilo prelepo. Prelepo, prelepo vreme. I Boba i Toni su se lepo družili. Baš nam je bilo fino. Opušteno, onako. A ovako komentariše uvek javnost interesantan odnos sa koleginicom Svetlanom Cecom Ražnatović. U kakvim smo odnosima, pa ja stvarno ne znam. Da vam budem iskrena, ja nemam pojma. Ja ne znam da li se mi poznajemo ili ne poznajemo. Ja uglavnom, ono što mene čini mirnom i staloženom i ne plašim se nijednog pitanja, ničega, to je da ja nikada jednu ružnu reč nisam rekla protiv te žene. Evo, vi ste živi svedoci, ako neko zna, slobodno neka kaže. Znači, nikada, nažalost, ona jeste nešto onako prilično loše uradila na svojoj slavi pre 2 godine, ne znam zašto, čime je izazvana, stvarno ne znam. I to mi je mnogo žao, jer to je bespotrebno bilo, apsolutno. Stvarno ne znam šta je bilo, mora da je bila nešto nervozna, jer ne vidim drugi razlog, najiskrenije. Jer, mislim, reći dobroveče, ne vidim da je to neki izazov da vas neko stvarno onako izvređa pred svima na konferenciji za štampu, ali, Bože moj, to je njeno pravo, ako je ona tako osetila, ako je želela, slobodno. Ja se ovako osjećam, ja ovako funkcionišem u životu, ja idem, znači, uzdignute glave, znači, mogu da prođem svuda, bez telohranitelja, bez ikoga, ja znam šta sam govorila u životu, šta sam radila u životu, ja stvarno nemam razloga ničeg da se plašim, niti da se plašim pitanja, sada ne idemo nešto ozbiljnije plašiti se, ali da se plašim bilo kog pitanja, jer opet kažem, tačno znam šta sam
šta sam pričala, ja nikada ništa nisam loše rekla, ja stvarno ne znam otkud to, da li je nju neko nešto slagao, da li je njoj neko nešto rekao, pojma nema. Ali bih voljela da kaže. Molim? Kako vi doživljavate te vaše početke? Da li ste vi na nju gledali kao na konkurenciju? Pa ne, to je neminovno da postoje više ličnosti koje su voljene. To je tako nešto najnormalnije. Ja sa tim živim od kad sam stupila na scenu, pa ja kad sam se pojavila, bila je Vesna Zmijanac i Brena su bile najveće zvezde, pa da li su one trebale da ne vole što sam se ja pojavila? Ja nisam ni kod jedne, ni kod druge osetila tako nešto. Vesna je mene uvek, na primer, volela, pošto smo već Brenu pomenuli i svi znate da se ona i ja volimo, ali Vesna je mene uvek volela i uvek je govorila, a ova mala napravit će kaos, majke me, evo pitajte. Znači uvek, stvarno uvek. Tako da, mislim, ni one nisu osjećale to zašto bih ja osjećala. Mislim da to ne treba niko da osjeća, jer to prvo nije lepo. Stvarno nije lepo.